Tvoj život je kreacija tvog uma. Ne činiti nikakvo zlo, uzdići se u dobroti, pročistiti svoj duh, to je pouka onih koji su se probudili. Mržnja se nikada ne smiruje mržnjom, već jedino njenim odsustvom. To pravilo važi oduvek. Patnja nastaje iz žudnje za zadovoljstvima, iz žudnje za postojanjem, iz zablude da se smrću sve okončava. Kao što bi majka rizikovala svoj život da zaštiti svoje dete, isto tako treba negovati bezgranično srce ljubavi za sva bića. Dve su stvari uzrok kajanja. Jedna je kad neko učini loše delo, a druga kada ne učini dobro delo. Tvoj zadatak je da otkriješ svoj svet i da onda daš celo srce za njega. 1000 sveća se mogu zapaliti od jedne, a život te sveće se neće umanjiti. Sreća nikada nije umanjena kada je podeljena sa drugima. Živimo srećno i bez mržnje među onima koji mrze. Boravimo bez mržnje među mrzovoljnim ljudima. Graditelji razvode vodu, kovači oštre strele, drvodeljci tešu drvo, pametni ljudi krote sebe. Dokle god živite u ovom svetu samsare, nećete znati šta je prava sreća. Obavljanju poslova ovog sveta nema kraja. U krvi i mesu nema trajanja. Gospodar smrti nikad nije odsutan. I najbogatiji odlaze sami. Prinuđeni smo da izgubimo one koje volimo. Gde god da pogledate, ništa suštinsko nećete videti. Ko oblači olinjalo ruho isposnika, a ne živi besprekorno, ni obuzdan u istini, taj ni tog ruha nije dostojan. Većina ljudi neće da shvati da smo ovde osuđeni na smrt. Među onima koji to shvate, svađe se lako izmiruju. Deca su moja i metak je moj. Tako razmišlja budala. Ali ni sam nije svoj, a kamoli deca, kamoli metak. Ako neko pobedi u boju 1000 puta po 1000 ljudi, a drugi pobedi jedino sebe samog, taj je drugi nenadmašivi pobednik. Svako je sam svoj zaštitnik. Zar bi iko drugi to mogao biti? Ko sobom dobro ovlada, steče teško dostižnu zaštitu. Ne treba primećivati tuđa nedostojna dela, niti ono što su drugi učinili ili nisu, nego vlastita dela i propuste. Ko ubija živa bića, ko laže, ko uzima od sveta što mu nije dato, ko ide tuđe ženi, ko je sklon opojnim pićima, taj već na ovom svetu potkopava vlastiti koren. Lako je videti tuđu grešku, ali je teško uvideti vlastitu. Čovek tuđe mane plevi kao korov, dok vlastite krije, kao varalica kocku. Niko ne postaje mudar zato što mnogo besedi. Plemenitost se ne stiče nasiljem nad životom. Ako ne nađeš razboritog saputnika koji živi pošteno i pametno da ti se pridruži, onda idi sam, kao slon po prašumi. Korov je pošast njiva, mržnja je pošast ovog ljudskog roda. Po danu sija sunce, po noći svetli mesec, borac se sjaji u svetlom oružju, a probuđeni prosijeva danju i noću bljeskom svog zanosa. Put nije na nebu, put je u srcu. Ne veruj ničemu, bez obzira gde si to pročitao i ko je to rekao. Čak i ako sam ja to rekao, ako se to ne slaže sa tvojim zdravim razumom.